To je obavezno, se javljajte i saznajte vašu budućnost. Možda pitate za ovo, za ono, za razne druge stvari, međutim, neke situacije, neke scene koje mi možemo da vidimo, ja i Merlin, konkretno noćas, su samo noćas. Sutra neće moći. Dosta ljudi je tražilo i ovo i ono. Ja se to objašnjavao i za energiju i za razne scene. Ljudi, javljajte se, zašto spavate? Posle sutra ćete da tražite kad ćete prodati kuću, kad će datum, ne može da se vidi. To je. Počeo sam pričati, za energiju ste zvali, to ne može. Tad je taj kosmos naišao i to je. Ko zna kad će opet biti. Tako i ovo. Sad može da se vidi tačan datum prodaje kuće. Sad ćete. Da li ćete se pomiriti sa ženom, da li ovo? Kroz Merlina. Sutra već ne može. Nemoj sutra da me pitate da vidimo datum i to. Ne može. Kao što je bilo ono za energije, za razne druge stvari i za razgovor s mrtvima i za tarot radio. Tako da, samo noćas, meni je žao. Tako da iskoristite šansu. Evo, nema nikog, niko ovo i ne gleda, ljudi rade, svačite. Tako da, ako ste jedan od retkih koji ovo gleda, telefone u ruke i javljajte se. Nemoj da spavate. Šta imaš na spavanju? Ništa. 060-6030-31. Ja kao čarobnjak, ja uopšte ne spavam. Ništa. Niti jedem, niti pijem, ništa. Uopšte ne spavam. I može čovjek da izrazi. Nemoj to da probate, ali može. Nešto što vam pričam, nemoj to da radite. U drugi svijet može da se uđe prolaskom kroz ogledalo, ali nemoj to da pokušavate. To samo mi, čarobnjaci, možemo. Idemo dalje. Ja čekam. Ako nema nikog, idem kući i to je. Mogu da spavam, mogu da odmaram, mogu da radim razne druge stvari. To je. I mogu da... Pa može dosta stvari. Mogu da uzmem soli, da idem u solarijum sa soliju, a ako idem u biberarijum, nosim biber. Zavisnosti gde idem. Obavezno se javite i u biberarijumu to je da vam pocrne unutrašnji organi, a solarijum je spoljašnji organi, znači koža i ovo. Najvažnija stvar je da budete iskvarcovani ovde, i to je jako zdravo, te kvarcne lampe kad biju vas po 2 sata, to je zdravije nego da istrčiš 100 metara šprint. Idemo dalje, obavezno se javljajte i postavljajte pitanja. Obavezno, jer samo noćas, emisija je skoro završavam. Ostaću još malo, mislim sam da idem kući, ali neću. Međutim, ako neko uskoro pozove, idem kući. Uplašili ste se i merili svega, ali samo noćas može da se vidi točan datum prodaje kući. Ovo su specijalne tarot hemijske. I šta piše ovde? Tarot hemijska. Šta piše? Pa ne znam ovo koji je ovo jezik. Snowman. Pa nije ovo. Wasserfest na Gebruka Pesofora u Stefsen. Silen free. Ovo je Merlinov jezik. Silen free, neutral, smelling, trocknet, sap opening. Ljudi, javljajte se. Setzke instantenement. Pa ne znam, ja znam 19 slova, ovo je neki strani jezik. Place cap firmlu, hen notin use, entanshe, dries instantlu, water prof, permanent, fabrikue, satshe instanement. Ništa ja ovo ne razumem. Ništa. Nema veze, ovo je samo omot za tarot hemiju. Da,